Geografiju Novosadske gimnazije Svetozar Marković jedan je od 704 kabineta u Vojvodini koji je dobio interaktivnu tablu. Mogu ovako sa zadovoljstvom da kažem da je pre 11 godina prva interaktivna tabla koja je stigla u gimnaziju bila postavljena upravo u taj kabinet za geografiju. Međutim, ona je sada već dotrajala i bilo je vreme da se zameni novom, tako da ćemo imati priliku sa ovom novom tablom da organizujemo nastavni proces u najboljem interesu učenika i u korak sa vremenom. A upravo su interaktivne table i mogućnosti koje one pružaju u nastavi način da se uhvati korak i sa našom decom, koja su neraskidivo vezana sa tehnološkim napretkom, rekao je resorni pokrajinski sekretar Mihalj Njilaš. Rabindranat Tagore nas je davno mudro savjetovao. Nemojte ograničavati decu samo na ono što ste vi naučili, jer deca su rođena u drugom vremenu. Moramo shvatiti da je neophodno da se bar potrudimo da uhvatimo korak s našom decom. Budući da se u protekla tri meseca celokupno društvo borilo sa koronavirusom, pravi je podvig bio dopremiti i instalirati pametne table u 502 matične škole i 202 izdvojena odeljenja, ocenio je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović. I sada ne smemo stati, sada moramo vidjeti gde još ima prostora za ulaganje kada je reč o osavremenjivanju nastave, da li smo sve osnovne srednje škole i domove pokrili, da li još možemo da intervenišemo sa još modernijim softverom. Za nabavku pametnih tabli pokrajinska vlada izdvojila je 70,4 miliona dinara.